Sreda, 12. mart 2003. podne. Predsednik vlade Srbije, Zoran Đinđić, sprema se za niz sastanaka koji ga očekuju tog dana. Ispred zgrade vlade okupljaju se televizijske ekipe i izveštači zbog konferencija za novinare različitih ministarstava. Niko ne sluti da će se tog 12. marta u 12.25 sve u Srbiji promeniti. Predsednik vlade Srbije, dr. Zoran Đinđić, ubijen je u atentatu koji je na njega danas izvršen u Beogradu. Umro je od dva metka koja su ga pogodila u stomak. Prema izvorima bliskim vlasti, tri osobe su uhapšene. Iz minuta u minut, iz sata u sat, javnost iz medija saznaje razmere tragedije. Ali šta su novinari i kada saznali? Koga su sve zvali, a ko je sve zvao njih? Kako su uredništva radila i sa kakvim su se dilemama suočila? I posle svega, da li su i mediji stvarali društvenu klimu u kojoj je bio moguć atentat na premijera Zorana Đinđića? Dragan Bujošević, iskusni novinar nedeljnika NIN i zvezda političkog talk showa Nije srpski ćutati, ima važan sastanak. Nekoliko dana ranije zakazao je susret sa bivšim načelnikom službe državne bezbednosti Jovicom Stanišićem. Sa Jovicom Stanišićem se našao verovatno nešto oko 11 sati, čini se tako bilo, možda 12, ne znam više tačno vreme. To je neka kafana koja se nalazi preko puta južne tribine stadiona Partizana. I tu smo sedeli, pričali. Za to vreme, na drugom kraju grada, mlada novinarka Senka Vlatković žuri na televiziju B92. To je njen prvi radni dan. Oko pola deset su bili ti redakcijski sastanci i onda su mi dali zadatak da idem na konferenciju za štampu Gaše Kneževića, tadašnjeg ministra prosvete, u vezi sa reformom školstva. Pošto smo prošli neki kurs televizijskog novinarstva, onda sam ja zamišljala šta bi sve volila da napravim. Sve je delovalo strašno poletno u to vreme. U redakcijama dnevnih novina, radija, televizija i agencija nema velike gužve. Održavaju se sastanci, a novinari i urednici procenjuju najave događaja za 12. mart. Malo toga deluje zanimljivo. A 12. mart 2003. je počeo kao jedan sasvim običan radni dan. Dakle, ništa važno nije trebalo da se dogodi. Bio je to još jedan dan koji je normalno počeo u našoj stalnoj jurnjavi za tiražom. Odradili smo taj kolegijum, ljudi su otišli na događaje, u redakciji ostalo nas nekoliko da primamo izveštaje sa terena. Pre toga jedna od glavnih tema bila je konstituisanje državnog vrha nove državne zajednice Srbije i Crne Gore. Koštunica je upravo bio demisionirao, Svetozar Marović je poslao novi predsednik, njegove izjave prvi koraci nove države, dakle nije toga dana bilo očekivano ništa spektakularno. Miša Brkić, novinar nedeljnika Vreme, tog dana nije zaokupljen profesionalnim obavezama. Brkić je član Saveta za borbu protiv korupcije i već nekoliko nedelja traju nesuglasice između Saveta i vlade Srbije. Da bi se rešio problem, za 13 časova premijer Zoran Đinđić zakazuje sastanak. Hteli smo s njim da podelimo neka nerazumevanja njegovih ministara kad je u pitanju rad Saveta. I on je bio zakazao sastanak tog 12. marta u 1 sat.
U tom trenutku u prostorijama nedeljnika Vreme upadljivo je pusto i mirno. Novine su zaključene prethodne večeri, ali to nije jedini razlog za opuštenu atmosferu. Lep prolećni dan. Prvi razlog zadovoljstva je bio proleće, drugi vreme napravljeno te noći. Činilo nam se uspešno i opušteno dolazim u redakciju. Čini mi se da sam rasterećen brige. I uredništvo nedeljnika Identitet polako se okuplja u prostorijama redakcije. Sastanak se lako može pretvoriti u burnu raspravu. Pošto je list izašao prethodnog dana, list Identitet, mi smo tog dana u 11 sati imali kolegijum. I svi smo isključili mobilne telefone i sedeli smo i razgovarali smo o broju koji je izašao. Identitet je već u prodaji. Đinđić, meta slobodnog strelca, Haški Srbi naručili atentat, stoji na naslovnoj strani. Reč je o četvrtom delu feljtona iz knjige Laufer javlja Vojislava Šešelja, lidera Srpske radikalne stranke. Osim Identiteta, ni jedan drugi medij ne prenosi ovu knjigu ili tačnije navodne materijale tajnih službi, čiji je cilj da kompromituju vladu Zorana Đinđića. Ipak naslov Đinđić, meta slobodnog strelca, Haški Srbi naručili atentat, izazvao je sukob između zamenika glavnog urednika Slobodana Jovanovića i autora feljtona Žike Rakonjca. Konačnu odluku donio je glavni i odgovorni urednik Gradiša Katić. Slobodan Jovanović je tražio da promenimo naslov, da ne bude taj naslov. Žike Rakonjac je bio uporan da ostane baš taj naslov. Ja sam onda potražio, rekao sam daj nađite mi u tekstu gde tačno stoji to. I ovo je zaista našao Žike Rakonjac, postoji jedan pasus gde zaista stoji to. Ja sam rekao onda ok, pošto postoji u tekstu, neka ostane. U kafani, nedaleko od stadiona JNA, razgovor Bujoševića i Stanišića još uvek traje. Bujošević piše tekst o nemoći vlade Zorana Đinđića da kontroliše rad bezbednostnih službi. Da li bi se nešto promenilo ako bi se one objedinile? Dok je kao načelnik državne bezbednosti bio desna ruka Slobodana Miloševića, Stanišić je i sam to zagovarao. Zbog toga je ovaj sagovornik Bujoševiću posebno važan. Zato što i on imao nekada taj projekat kako to treba napraviti tu zajednicu svih tih obaveštenih službi, otprilike da bi onda verovatno on trebao da bude ono što je danas Kondoliza Rajs. Iz Doma omladine, gde je smeštena televizija B92, Senka Vlatković kreće na svoj prvi novinarski zadatak. Uprkos početničkom uzbuđenju, reč je samo o rutinskom izveštavanju. I pošto sam bila potpuno nova, nisu me poznavali ni snimatelji, ni asistenti snimatelja, ni organizatori, ima baš niko. Moja urednica je rekla da krenemo nešto ranije. I Miša Brkić je poranio na sednicu Saveta za borbu protiv korupcije sa premijerom Đinđićem. Spuštao sam se kneza Miloša s idejom da dođem malo ranije u vladu, da se vidim još sa nekim ljudima. Već sam bio blizu zgrade vlade, onog ćoška gde stoji policajac u onoj kućici i tad sam čuo pucnjeve. I vidio nezverenog policajca koji sa kalašnjikovom istrčava iz te kućice. Ja sam iz pukira doznalosti stao da vidim šta se događa. U tom trenutku televizijska ekipa P92 stiže taksijem pred vladu Srbije. Sve što vide deluje im veoma neobično. Kao da se policajci oko te kućice u kneza Miloša već čudno ponašaju, izlaze, ulaze. Ja sam prokomentarisala, ovde se nešto dogodilo. Miša Brkić i dalje zbunjeno stoji pored policajca. I pošto sam ja nastavio da izvirujem radoznalo, on mi u jednom trenutku okrenuo se ovako i preko ramena mi rekao pa lezi budalo, viš da se puca. Nedaleko od Brkića, slučajno se zatiče novinarka Foneta, Jasmina Stojanov. Odmah okreće telefon svog glavnog urednika Zorana Sekulića. I rekla mi da se nalazi u blizini zgrade vlade Srbije i da se od nekud čuju pucnje. Rekao sam, zaboravio na slobodan dan, idi odmah ispred vlade i vidi šta se tu događa.
Televizijska ekipa B92 shvata da se oko zgrade vlade nešto dramatično dešava. Ne sećam se tačno šta sam videla, ali se sećam da sam već u kolima počela da vičem: izađite napolje, brzo izađite napolje, nije važno ko će da plati, ja ću platiti, izađi s kamerom napolje. Ja ne znam ni gde se traka u tom trenutku nalazi. Sekuliću se ponovo javlja novinarka Foneta. To ona se javila i rekla mi je da se iz zgrade čuje ženska, da se čuju ženski glasovi i vrištanje. Telefon zvoni i Antoneli Rihi. Na liniji je Milan Lukić, spiker radija B92, koji je posle završene smene krenuo kući. Rekao mi da upravo hoda pored vlade, da je čuo dva pucnja, da je video Đinđića, tačnije da je video da izlazi iz kola, video je štaku i da odjednom masa ljudi trči okolo da vidi policiju. I ja sam to prenela novinarima koji su tu sedeli. I otprilike prva reakcija je bila: ma ko zna šta se njemu učinilo, možda je pukla guma. Onda sam ja rekla: ne može guma baš dva puta pukne. Ekipa P92 pokušava da vidi šta se dešava u dvorištu vlade. Snimatelj je pretrčao preko puta ulice. Ja sam prvo pretrčala sa njim. Sad mi se čini kao da tada uopšte nije bilo saobraćaja u Nemanjinoj ulici. Jer mi smo nekako pretrčavali tu Nemanjinu ulicu kao da tamo žive duše nije bilo. A normalno je išao saobraćaj. Sećam se te gužve koja se stvara ispred u samom dvorištu. Znači, neki ljudi počinju da trče, policajci sa mašinkama. A onda nastaje snimak koji će obići svet. Snimatelj je uključio kameru i asistent mi je samo viknuo: e, videli smo krvavo telo. Znači, mi nismo znali objektivno šta smo videli. Toga nema na snimku jer prosto traka se nije ušnirala ili se mi još nismo to postavili, ja nisam sigurna. Ta kola su prošla, dva automobila u kojima se i nalazio, sad znamo, premijer, jel, ali mi tad nismo znali ko je u automobilu. Javili smo na televiziju da se nešto dogodilo. Vega i Senka mi je rekla da je ispred vlade, u stvari ona je zvala mene, pošto je samo moj broj telefona imala, nikog nije praktično ni poznavala još. Rekla mi je da se pucalo i da je naš kamerman jedini to snimio i da će oni sad to da donesu. Kamera televizije B92 nije jedina ispred vlade. Tu su i druge televizijske ekipe koje su pristigle da izveštavaju sa zakazanih konferencija za novinare. Ja sam posle razgovarao sa snimateljem koji je to uradio. On je rekao da je tu bilo više kamera i više snimatelja, ali nekako svi su bili zblanuti, nisu znali šta se događa, a on je prosto podigao kameru i snimio. Pre nego što će snimak televizije B92 stići u redakciju, radio B92 već je emitovao prvu vest. Bilo je to direktno uključenje u program reporterke Suzane Trninić, koja je za nekoliko minuta dotrčala iz redakcije do zgrade vlade. Suzana se odmah uključila u program i rekla da je da se nešto dogodilo oko vlade Srbije, da su se čuli pucnji. Mi naravno u tom trenutku nismo znali šta se zaista desilo. I svi ostali novinari koji su se zatekli kod zgrade vlade gledaju pometnju policijskog obezbeđenja. Čini se da niko od njih ne zna šta se dogodilo. Prvo saznanje, prva svest o tome da se možda dogodilo nešto strašno, bilo je onog trenutka kad mi je pritrčala koleginica iz jednog tada tabloida. Ona je dotrčala ovako sva radosna i rekla mi: je, izgleda da je izvršen atentat na Đinđića. Ja sam tog trenutka baš onako bio zaleđen i samo sam joj pitao: pa ne znam, a šta je tu za radovanje? Što je nju malo onako posramilo, pa se izgubila, ali sam ja uspio da uđem u zgradu vlade, u taj hol. Nedaleko odatle, u zgradi Narodne skupštine, sa sednice odbora za bezbednost naglo izlazi visoki policijski funkcioner Ljubisav Sekulić.
Vraća se posle nekoliko trenutaka i prilazi načelniku MUP-a Srbije, generalu Sretenu Lukiću, koji predsedava sednicom. Izvinio se i generalu Lukiću, saopštio nešto diskretno, vrlo splahirano, videla se pometnja među svim tim ljudima oko generala Lukića, koji je u tom trenutku ustao i rekao da se sastanak odbora za bezbednost prekida, da ćemo naknadno biti obavešteni kad će se nastaviti i više nije bilo nikakvog objašnjenja. Da se nešto dramatično događa, shvataju i izveštači sa skupa u Sava centru. Moja supruga koja je bila na nekom skupu u Sava centru o lokalnoj samoupravi poslala mi je SMS kako je Dušan Mihajlović, ministar unutrašnjih poslova, panično napustio taj skup. To je meni bio indikator da se nešto desilo. Dok ministar Dušan Mihajlović napušta Sava centar, visoki policijski funkcioneri izlaze iz Skupštine Srbije. Posebno sam dobro video i izgled lica i očiju generala Lukića. To je široko i čelo, široko i lice, u pojedinim momentima stisnuti zubi, žuran i žurni korak na neka pitanja i s leva i s desna, ništa ne odgovara, nego onim visokim izlaznim stepeništem što brže napušta prostor. Urednici i novinari u beogradskim redakcijama u prvi mah ne pridaju veći značaj vestima o pucnjavi u blizini zgrade vlade. Pretpostavio sam da je možda se opet nešto desilo slično miniranju Defense Roada ili da je policija počela hapšenje sučinaca i zemunaca. Pomislila sam da je to jedan od milion mafijaških nekakvih obračuna ili nekakvih pucnjava koje su se dešavale godinama unazad, skoro svaki dan. Da nije reč o još samo jednoj pucnjavi, brzo je postalo jasno. Mnogim urednicima i novinarima usijeli su se mobilni telefoni. Dragoljuba Žarkovića iz vlade Srbije poziva Miša Brkić. Kao i svaki dobar profesionalac, javio se odmah redakciji. Sprvom vešću da je u vladi pucano, odmah posle minuta da je pucano u premijera. Po ulazku u zgradu čula sam od kolega u prolazu da su užurbano trčali i rečenicu pucano je na premijera, pucano je na premijera. Nešto se desilo, izgleda da je ranjen, da je napadnut, da li pucanj, da li nož u prvom trenutku, čak taj koji je mene donao tu ves nije ni to znao. Informaciju da je Zoran Đinđić žrtva atentata ne želi da potvrdi niko od državnih funkcionera. Ne sjećam se da smo uspjeli do bilo koga od njih da dođemo i ne sjećam se da smo uspjeli da dođemo do nekog od ljudi koji je bio spreman da kaže šta se zaista događa i da iza toga stane imenom i prezimenom. Ja sam zvao onda Vladu Čolića, koji je tada bio portparol MUP-a Srbije, i pitao sam ga šta se dešava, kakva je to pucnjava bila u dvorištu vlade. On je rekao, samo mogu da ti potvrdim da je bila pucnjava i ništa više. Ispustio me slušalicu. Kada sam pozvala Žarka Koraća, tada potpredsednika vlade, gospodin Korać je jedan vrlo, vrlo pristojan čovjek koji se uvek odaziva novinarima. I kada sam njega pitala šta se dogodilo, on mi je samo tresnuo slušalicu. Muk je zavladao i na ulicama Beograda. Ono što me zaprepastilo, to je ta neprirodna, potpuno neprirodna tišina za centar grada. Nema kola, nema saobraćaja, nema gužve, ljudi šetaju normalno, ali potpuna tišina. Izgleda da niko u dvorištu vlade Srbije ne zna šta treba da preduzme. Bio je potpuni haos u dvorištu. Svi su trčali. Sećam se da su ljudi u civilu sa pištoljima trčali. Ja sam uspela da stignem gotovo do polovine dvorišta, ili se pre onog kolskog ulaza, znači. Ali mene niko nije odande sklanjao, mislim. Niko mi nije rekao, aj sad ti se pomeri, ti se vrati nazad, mislim. Međutim, pošto su... Čula sam zvuk repetiranja oružja. I onda sam se povukla, odnosno izašla sam napolje. Sastanak uredništva identiteta prekida sekretarica. Kaže da je izvršen atentat na premijera. Mi tad nismo znali ni da je ranjen, ni da je ubijen. U tom trenutku je čovjek koji je radio taj čita feljton i koji je dao taj naslov
haški Srbi naručili zločin, Đinđić na meti slobodnog strelca. Taj čovjek, Žika Ragnac, je rekao, naravno ne znajući šta se desilo tačno sa Đinđićem, konačno smo pogodili, otići će tiraž, hoću duplu platu. Posle sastanka sa Jovicom Stanišićem, Dragan Bujošević hvata taksi i kreće u redakciju. Ne zna da je centar Beograda već pod opsadnim stanjem. Na Terazijama ih zaustavljaju policajci sa automatskim oružjem. Taksista kad je video, ovdje zaustavljaju, pitao je šta je ovo, šta... Da li pretpostavljate šta je ovo? Ja sam rekao, pa mora se ubili nekog mnogo velikog. Ni urednik nedeljnika Svedok, Vladan Dinić, nema pojma šta se dešava dok ruča sa generalom Nebojšom Pavkovićem u srpskoj kafani. A onda mu je javljeno da je Đinđić stradao. Verovatno sam ja tad pregledao vrlo gadno kad me je Pavković pitao šta ti je odjednom, da ti nije dobro. Ja kažem, ubijen je Đinđić. Prva reakcija generala Pavkovića je bila, verovali ne, odoh ja u Hag. Vest da je izvršen atentat na premijera stvara tešku atmosferu u redakcijama. Mislim da su se bili utrčeni, da se najmanji šum u redakciji čuo, da niko nije pričao ni međusobno. I sjećam se da je to meni posle, naravno, nakladno, gledam, to sve lično na one segmente iz filmova kad se isključi muzika iz nekih scena. Ljudi su bili potišteni, prosto, ne mogu da kažem, to su svi iskusni, odrasli profesionalci, tu nije bilo zarozanosti u tom smislu. Bilo je i onih koji su plakali i nisu mogli da se priberu, bilo je onih koji su paničili. Mislim, osjeo sam stvarno grozno, nisam mogao da verujem da tako nešto može se desi, jako je nažalost bilo nagovešte i pre toga. Jedna atmosfera straha, očajanja, tuge i svako je to na neki svoj način izražavao, a sad neki su bili pribrani, neki nisu. Prve rečenice koje sam čuo od kolega, saradnika, bile pa u Srbiji više ne vredi živjeti. Velika većina doživljava atentat na Đinđića kao direktan napad na državu. Sve demokratske vrednosti izgledaju ugrožene. Sav napor da Srbija postane moderna i prosperitetna zemlja čini se uzaludnim. Međutim, u medijima nema vremena za očaj. Ja sam osjećao bes, naravno, ali prosto s obzirom na mesto na kome se nalazim, morao sam da se brinem o drugim stvarima i morao sam na drugi način da razmišljam. Đinđić je ubijen. Ja imam neke veze s tim utoliko što pravim radijski program. Moj osnovni posao u tom trenutku je da taj program što bolje i što više pravim prilagođeno samom tom događaju. To se zove rutinizacija neočekivanog. Znate, ubiju takav čovjeka kao Đinđić ili padne avion i da bi preživjeli tu vrstu stresa i šoka, vi onda prihvatite se svog alata i svog zanata, počnete da radite svoj posao. A onda su neki ljudi, pošto ipak Tanjug velika kuća, ima mnogo novinara koji već radi od ranije, počeli da paniče. Jednostavno skloni panici, počeli su da nerviraju druge ljude, da pituju jao šta će biti, kako će biti. I ja sam se onda odlučio na jedan nepopularan korak, da sam neke ljude rekao, idite kući. Elektronski mediji s mesta kreću sa vanrednim programom, a sve novine menjaju naslovne strane. Sad moramo da napravimo plan, ne možemo svi sve da radimo i molim vas samo da ljudima objasnite da moramo budemo brzi, da moramo da napravimo sutra. Cena novine će biti zapravo samo taj događaj. Prva odluka je bila da nazovemo štampariju i da bacimo sve što smo napravili, a sljedeća odluka je bila da u roku od par sati probamo da napravimo novi broj, u čemu smo uspeli u stvari. Ja sam utrčao u realizaciju, čekali smo da stigne taj snimak. Ljudi su prionuli na posao i u rekordno kratkom roku mi smo u suštini promenili fizionomiju i karakter novina i te najvažnije vesti uspeli da stavimo u njih. Prekinuli smo emitovanje prenosa iz Haga i prešli na vanredni program očekujući informacije koje su počele da stižu iz časa u čas. Već u jedan su nam bile vesti. Ali Suzana Trninić je i pre toga bila ispred vlade Srbije, tako da ja mislim da već negde oko 15 do 1 smo mi imali uključenje reportera.
Očekujući svakog trenutka nalog za prekid programske šeme i emitovanje specijalnih vesti, okupljaju se tehničke ekipe RTS-a. Zvao me je producent, odnosno dama producentinja informativnog programa u tom trenutku Darija Komarica i tražila vanredne vesti u studiju 3, odnosno da se ekipa skupi. Vreme prolazi, ali na RTS-u nema nikakvih informacija. Baš nikakvih. Išla su dva programa i na jednom sećam se da se vrtila neka komedija u kojoj je Ruža Sokić igrala neku glavnu ulogu i nešto. Uglavnom je bio neki veseli program. Gledam RTS, ništa, sviraju nešto, pevaju tamo, mislim. I što više vreme odmiče, ja sve češće vidim RTS uopšte u stvari ne reaguje. U svojoj kancelariji Dragana Vasiljević u čudu gleda televiziju. Bio je prvi program RTS-a, nije bilo još nikakvih vesti. Ja sam okrenula na B92 i tad su išle prve neke njihove specijalne vesti. Potom smo ponovo vratili na naš program, nije bilo nikakvih specijalnih vesti. Istovremeno, u dvorištu vlade i dalje traje opšta dezorganizacija. Policije, bar one prave policije, moje procene, bar mom očekivanju, dugo nije bilo. I to je takođe bilo strašno neobično. Nekako, sve je delovalo strašno haotično. Mislim da u tom trenutku niko nije umeo da se snađe. Malo ko se snalazi i u samoj zgradi vlade. S drugog sprata je jedan... Sleteo jedan od ni stepenica, onako, kao da je leteo jedan od članova vlade i sam za sebe vikao da su pucali u premijer. I on je onda nestao u prizemlju. To je bilo ono stepenište s desne strane. A onda se posle 3 minuta vratio stepenište s leve strane i takođe za sebe rekao pucali su, ali ga nisu ubili. Očigledno niko nije bio spreman da u tom trenutku izađe sa bilom kakvom pojedinačnom ili nezvaničnom informacijom o tome šta se desilo. Ni novinari informativne redakcije RTS-a ne znaju šta tačno treba da rade. Kako je generalni direktor Aleksandar Crkvenjakov na službenom putu u Švajcarskoj, zamenjuje ga Bojana Lekić, glavna urednica informativnog programa. Očekujući vanredni kolegijum, Dragana Vasiljević odlučuje da pozove Bojanu Lekić. Na njen se mobilni javila Olivera Milenković, koja je bila PR informativnog programa i tražeći, dakle, glavnog i odgovornog urednika, ona mi je odgovorila, ne mogu sada da ti dam, ne može sada da razgovaraš. Ja kažem, mi se stavljamo na raspolaganje. Pošto je identitet već u prodaji, za razliku od ostalih urednika, Gradiša Katić nema šta da radi. Zajedno sa jednim od suvlasnika Nedeljnika iz kafane prati vesti na televiziji. Ja sam otišao sa Timackom Jovanovićem i ne znam koji još bio sa nama. Otišli smo u neki kafić na Voždovcu kod crkve i tamo smo pričali. Mi isto pratili non stop TV, šta se dešava i razgovarali o tom. U roku od nekoliko minuta svi doktori, hirurzi koji su bili potrebni su bili na svom mestu, učinjeno je sve ono što je bilo potrebno. Da li je premijer živ? Dok se nagađa o ozbiljnosti povreda Zorana Đinđića, mnogi se nadaju da atentatorov hitac ipak nije fatalan. Ja sam rekao, pa ako su pucali na njega, pucali su da ga ubiju. I ne verujem da može da se izvuče. Ako je sve već na urgentnom centru, ja sam to znao, kažem, ne verujem da može da se izvuče, ali jednostavno, kada hoćeš da ubiješ premijera, onda stvarno hoćeš da ga ubiješ. Pesimisti su u pravu. Već tada sve redakcije su nezvanično saznale da je predsednik vlade mrtav. Međutim, niko ne želi da objavi ovu vest bez zvanične potvrde. Ja sam se jednom trenutku čuo sa Srđom Popovićem, Zoranom i tadašnjim bliskim saradnikom koji se bavi ekologijom, i po boji njegovog glasa ja sam shvatio da Đinđić više nije živ. A dalje ćemo saopštiće vlada, u toku sednice vlade saopštiće posle 10-15 minuta. Dobro, Nikola. To je indirektno bila potvrda da je premijer preminuo. Ja ne mogu da vam dam nikakvo saopštenje, molim vas, takav je dogovor. Onda smo iz dva, pa čak onda posle iz trećeg izvora
čuli da je Đinđić, nažalost, preminuo. Tu nije bilo dileme, apsolutno nismo hteli da pustimo tu vest bez zvaničnog saopštenja. Imali smo zaista psihološki problem, znate, objaviti takvu jednu vest bez zvanične potvrde i uz nekakvu misao da možda to baš i nije tačno ili postoji, znate, ono, klinička smrt, pa neko, jel, umre pa se reanimira i tako dalje. Dakle, bilo je malo teško nama svima da prihvatimo tu činjenicu. Ja nekako nisam hteo da pustimo informaciju da je Zoran mrtav prvi. Znači, nije, meni, ne znam, meni tu nekako nema sreće da ti kao pobediš u tome što prvi saopštiš da je neko mrtav. Umesto vesti o smrti Zorana Đinđića, Radio B92 emituje instrumentalnu muziku. I to je bio način na koji smo mi nekako dali do znanja našoj publici šta se dogodilo i ja se jako dobro sećam toga zato što su onda počeli da zvone telefoni, usijali su se i zvali su ljudi i samo su plakali. Poput mnogih novinara i Antonela Riha smatra da će državna televizija prva imati zvanične informacije. Jedna od užasno bitnih stvari zašto nismo objavili odmah vest kada smo saznali jeste to što RTS nije ništa objavljivo. Dejan Mijeć i Aleksandar Mandić, članovi upravnog odbora RTS-a, pokušavaju da saznaju zašto državna televizija ne prekida program. Kako ne mogu da stupe u kontakt sa Bojanom Lekić, kreću ka zgradi televizije. Usput, Mandić dobija jedan poziv. Zvoni telefon i meni se javlja Crkvenjakov iz Švajcarske i kaže, znaš šta, Bojana je blokirana, prosto ne funkcioniše. Znam da sam razgovarao sa Aleksandrom Mandićem, da je on bio ljut na temu reagovanja celog informativnog dela RTS-a na sam događaj, da je rekao da se sporo reaguje, da mi je Mijač rekao da teško komunicira sa informativnim programom. Dok upravni odbor RTS-a pokušava da sazna šta se dešava u informativnoj redakciji, strane televizije objavljuju vest da je Zoran Đinđić preminuo. Domaći mediji više nemaju šta da čekaju. Prvu informaciju da je premijer ubijen smo dali pozivajući se na Sky televiziju, koji su zapravo prvi izašli sa tom vešću. A odmah smo mi kao radio programe koji su naravno najbrži to preuzeli i počeli da se pozivamo na strane, ali i sopstvene izvore. I dok je na svim svetskim televizijama glavna vest da je ubijen premijer Đinđić, RTS još uvek emituje redovni program. U međuvremenu dosta kolega i tu po realizaciji je svičovalo kanale, menjalo kanale na televizoru, jel? Da vide šta javljaju drugi i znam da sam to čuo onako krajičkom uva, pa sam se zainteresuo, su stalno govorili kako RTS ne javlja ništa. Možete misliti kako smo se osjećali, dakle, to je zaista bilo veličanstveno kad gledate na raznoraznim kanalima, elektronskim medijima, da stiže slika B92, stižu informacije. Ja mislim da je već tada BBC ili CNN, mogu se sa tim i javio, informaciju da je premijer preminuo, a da mi nemamo čak ni osnovnu informaciju. Zašto ne počinje emitovanje vanrednih vesti ne znaju ni članovi upravnog odbora RTS-a okupljeni u kancelariji generalnog direktora. Mi svi već pomalo gubimo dnevni sistem tu i nerviramo se jer jedino televizija Beograd nema vesti, tako tu prolazi jedno ključnih sat i po do dva. Uprkos svemu, novinari informativne redakcije RTS-a rade svoj posao, ili barem pokušavaju. Kada je ušla u glavnu novinarsku sobu, Dragana Vasiljević zatiče kolege u konfuziji. Ja sam ih pitala, jel imate sve spremno, ko je voditelj, imate li vesti, prve vesti, otvorite studio. Svi se sudaraju, nema, očigledno nema, niko ne komanduje, niko ništa ne daje, nikakve naloge. Ja stvarno poludeo, prekidajte ovaj program, stavite na crno, nek izađe, a teda šta, sve je bolje od ovoga. Šta sve može da usledi posle atentata na premijera, niko u tom trenutku ne može sa sigurnošću da kaže. Zabrinut za bezbednost televizije, Aleksandar Crkvenjaković iz Švajcarske prenosi deo svojih ovlašćenja na upravni odbor.
Tako da sam ja u jednom trenutku tražio na liniju da dobijem šefa obezbeđenja i rekao sam mu da u daljem postupanju da mu je, kako se to u vojsci kaže, izvršna komanda Dejana Vijača. Što me užasnulo u samoj ideji da to tako bude. Ali Dejana Mijača mnogo više užasava činjenica da još uvek nema vanrednog programa. Sećam se da je Dejan Mijač izgubio onako u jednom trenutku apsolutni nervni sistem. Inače je strašno miran čovek. Jer ona nije htjela da izađe iz te svoje sobe. I onda sam ja pozvao ovoga šefa obezbeđenja. On je onako urlao, dovedite to obezbeđenje, otvorite vrata, izvedite Bojanu Lekić, nek to promeni. I kazao sam mu da ukoliko Bojana Lekić ne izađe iz svog skrovišta, da provali vrata i da je izbaci van zgrade, a da onda znamo da ona ne postoji. To je trajalo, boga mi, dobra dva sata, ako nije i više, to zakašnjenje RTS-a, što je za mene bilo strašno bolno. Svako ima strahoviti osjećaj strašne odgovornosti što se nešto ne menja, a istovremeno i strašan očaj gde ide Srbija, to nekako visilo u vazduhu. Ja znam da je kasnije se cela priča oko RTS-a, njegovo funkcionisanja svela na informativni program, da li je dovoljno brzo reagovao i tako dalje, što jeste tema i bitna je tema, ali u tog trenutka je mnogo žešća tema moglo da bude da li je u državi napravljen pokušaj državnog udara. Međutim, za razliku od drugih članova upravnog odbora, Aleksandar Mandić nema mnogo vremena da se bavi programom RTS-a. Pozvan je da hitno dođe u vladu Srbije. Dočekuje ga šef vladinog biroa za komunikacije, Vladimir Beba Popović. Kaže Beba, znaš šta, zvao sam te da ti kažem, da im preneseš, bit će proglašeno vanredno stanje, to za televiziju znači nema nikakvih eksperata, nema nikakvih komentatora, nema nikakvih političkih ovako mislioca koji tumača i tako dalje. Objavljuje se samo što će vladino saopštenja, nema nikakvih izjava i tako dalje. Meni to izgledalo dosta onako rigidno. Prosto rekao, pa znaš šta, ne možeš da sprečiš sad da mi pitamo ljude na ulici šta misle, kako se osjećaju. Ne kaže, ne mislim ja na dokumentarne stvari, ali ovo kao neki eksperti, ovo politički analitičari, ovo ništa. I glavni urednik radiotelevizije B92 Veran Matić ima informaciju o uvođenju vanrednog stanja, ali za razliku od Mandića ne zna nikakve detalje. Veran mi je jednom trenutku rekao kao čeka se da Nataša Mićić dođe u Beograd i uvešće se vanredno stanje. Ja sam pitao šta to znači za nas, jel, za izveštavanje. On je rekao, ne znam, vidjet ćemo, saznat ćemo, reći će nam. U međuvremenu, posle pretnji Dejana Mijača, Bojana Lekić dolazi u kancelariju generalnog direktora. Kad su to saopštili, onda se ona pojavila vrlo uplakana i tako dalje. To je bilo još par članova upravnog odbora, bila je urednik informativnog programa Bojana Lekić tada. Govorila da je njen prijatelj ubijen i tako dalje i tako dalje. Što meni lično bilo vrlo čudno. Sam samo rekao da su emocije sasvim okej, ali da profesionalac mora da bude spreman da je u najtežem trenutku reaguje i radi svoj posao. Konačno, dva sata nakon atentata na premijera, u 14.30 RTS ima prve specijalne vesti. Emitovanje vanrednog programa usledit će 45 minuta kasnije. Do subote 15. marta. Tek negde oko 3:30 mi smo se stabilizovali, krenu prve vesti, uveče na prvom kolegu u informativnom programu na kojem je bio Aleksandar Mandić i ja i još drugi ljudi koji su se tu našli. Prosto mislim da je predveče Bojana Lekić ponovo uzela komandu nad informativnim programom tadašnje televizije. Vrlo često je zamerano to što je ona u tom trenutku plakala. Ja pretpostavljam da je ona pored plača i radila sve ono što treba. Mislim da je to samo jednostavno ona suze nije mogla da sakrije za razliku od nekih koji su to mogli, mislim. Dok se vanredni program RTS-a polako stabilizuje, ispred zgrade vlade sve je veća gužva. Najavljena je konferencija za novinare čim se okonča sednica vlade. Ispred vlade
je bila okupljena gomila novinara. Znači, pojavili su se čak i novinari koji nikada ne dolaze na konferencije za novinare. Ja sam bila na toj konferenciji za novinare i mislim su bili svi urednici. Moj utisak kada sam videla ministra iz vlade je bio prilično poražavajući. Naime, oni su reagovali različito. Bilo je takođe onih koji su otvoreno plakali, ako se ne varam, Vlahović, Batić, bilo je, recimo, Žarko Korać je onako delovao zaleđeno skroz, Nebojša Čović je delovao kao da će da eksplodira svakog trenutka. Mislim, oni su meni izgledali kao grupa ljudi koja niti je shvatila šta se desilo, niti znaju šta će dalje da urade. Plače Vlahović, plače mi i ja se rasplako s njim. Tako, Korać ide, ne vidi me. Nisu ulivali poverenje da u tom trenutku, znači govorim o tom prvom susretu sa ministrima, da oni imaju stvari pod kontrolom. Konferencija za novinare vlade Srbije je počela u 15.45. Ono što već svi znaju, rekao je Nebojša Čović. Želim da vam pročitam saopštenje sa sednice vlade Republike Srbije. Na predsednika vlade Republike Srbije, dr. Zorana Đinđića, izvršen je atentat u 12.25 sati ispred zgrade vlade Srbije. Predsednik vlade podlegao je ranama u 13.30 časova u urgentnom centru kliničkog centra Srbije. A onda će Čović saopštiti i nešto što mnogi naslućuju. Vlada ocenjuje da su ispunjeni uslovi za proglašavanje vanrednog stanja. Čim je vršiteljica dužnosti predsednika Republike Srbije Nataša Mićić stigla u Beograd, vanredno stanje je i formalno proglašeno. Donosim odluku o proglašenju vanrednog stanja. Proglašava se vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije. Meni je bilo potpuno normalno to što je proglašeno vanredno stanje, što je Nataša proglasila. Jer zaista je nesvakidašnja situacija, mislim. Ne ubija se jedan od prvih ljudi u državi svaki dan. Dakle, da mu ubiju premijera, to je jedino što možete da uradite. Uvođenje vanrednog stanja mi je donelo olakšanje da ipak ima neko ko sad može da upravlja zemljom. Srbija ni danas nije zemlja koje baš postoje sve institucije, a tada pogotovo nisu postojale sve institucije i vi jednostavno morate na taj način da zavodite taj neki red. Meni je bilo drago što su uveli vanredno stanje, prosto sam se osjećala sigurnije. Ja mislim da to bilo jedino normalno, jedino logično rešenje. Osjećala sam kao da je neko preuzeo odgovornost, kao da je neko ipak spreman da uzme konce u svoje ruke. Pa u onom šoku kada je postalo očigledno da je država napadnuta, meni se činilo razložnim da se država i na takav način brani. Znam da je neko rekao da će sada sigurno privoditi mene, što ja nisam tad u tom trenutku mogao zaista da poveram. A pogotovo ne da ću ostati 85 dana u pritvoru, kako se kasnije desilo. I zaista, nekoliko dana kasnije, Gradiša Katić će biti uhapšen pod sumnjom da je pripadnik zemunskog klana, a nedeljnik identitet zabranjen. U redakcijama vlada opšta saglasnost da će vanredno stanje olakšati potragu za atentatorima. Dok Aleksandar Mandić jedini zna s kakvim će se ograničenjima suočiti mediji, svi ostali samo nagađaju kako će se vanredno stanje osetiti u javnom životu. Ne mogu da kažem da sam navikao na vanredno stanje, ali sam ih video barem jedno, tri, četiri, najmanje dva u Srbiji, a video sam i napolju kad sam bio kao novinar kako izgleda uvođenje vanrednog stanja. Gledao sam jedno i u Prištini, dakle imam dobar želudac za vanredna stanja. Nakon ubistva Đinđića, po mom mišljenju, jedini način da opstane vlada bilo je proglašenje vanrednog stanja. Znali smo da je to vlada koja je sastavljena od 15-16 stranaka, s kojom je mogao i umeo samo Đinđić da sa toliko ljudi radi. Nisam bio impresioniran uvođenjem vanrednog stanja, niti načinom kako je to javnosti saopšteno. U delu javnosti nametnula se i još jedna sumnja. Da li vanredno stanje, osim potere za atentatorima i očuvanja stabilnosti države, ima i neke druge ciljeve? Vanredno stanje, to meni izgledalo kao bespotrebna akcija, kao višak potrebe da se lična neorganizovanost pretvori u društvenu dramu. Razumem vlast koja se
s jedne strane uplašila, jer ja sam atentat na premijera doživeo kao bukvalno napad na vlast. Bili su smeteni, zbunjeni, zapanjeni i nisu znali tačno šta treba da se radi. Niko nikad nije bio u državi u vanrednom stanju od njih, pogotovo ne na vlasti. Još nešto će izazvati velike nedoumice. Tek što se Aleksandar Mandić vratio iz vlade u zgradu RTS-a, pozvala ga je sekretarica Zorana Đinđića. Ponovo ga traži Vladimir Beba Popović. I to hitno. Pola sedam me zove ponovo Biljana i kaže, molim vas dođite odmah opet, hitno. Ja opet u vladu i sam to mi se urezalo. Na jednom stolu opet Beba i na jednom stolu stoje slike raznih formata. Neke kolor, neke malo veće, neke malo veće, neke crno-bele. Slike ovako složene i na posebnim papirima imena i prezimena i po nekoliko reči. Na nekim slikama čak ima napisano ime i prezime pozadi, a na nekima nema, nego je na papiru. I ti vidiš to onako kao improvizovana jedna slikovnica, jedno 20 fotografija, stoje na tom stolu i oni kažu, evo, ovo su ubice. Ovo su ubice. Ovo je banda, ovi su gubili. Znaš šta kaže, odnesi ovo u RTS i u dnevniku to odmah objavite. U RTS-u u isto vreme priprema se specijalna emisija. Bojana Lekić daje poslednje uputstva voditeljki Dragani Vasiljević. I Bojana mi je rekla, sve je u redu, kao samo se ti opusti, kao mi smo pozvali te i te učesnike, ne znam, Dragoljuba Mićunovića, zatim Zorana Živkovića, Dušana Mihajlovića, Nebojšu Čovića i Vladana Batića. Ako želi da se fotografije iz vlade pojave u drugom dnevniku RTS-a, Aleksandar Mandić ne sme da izgubi ni minut vremena. I stavim ja sad te slike u kesu i te imena i te papire, dođem tu, isto prostor na sto, 7:15, već dnevnik, gotovo. Ja znam da sam ga tada upitala, pa odakle ti to, jer na tom papiru nije bio pečat vlade, nije pisala nika identifikacija koji je izvor informisanja. On kaže, dobio sam upravo iz vlade i kaže, to treba da se plasira i u drugi televizijski dnevnik i u tu specijalnu emisiju. On je rekao, ovo je ekskluziva, mi imamo jedini ovu vest. Članovi upravnog odbora, urednici i njihovi gosti u kancelariji generalnog direktora zapanjeni su sadržajem Mandićeve kese. I sad gledamo, svi su ustanu, svi gledamo te slike. Onako, je li zapanjujuća stvar? Batić je onako bio razrugačio oči, on je bio u to vreme ministar pravde. I gledao one slike zabezeknute, ja ga pitam Batiću, je li ovo pohapšeno sve? On kaže, ma kak' je pohapšeno, ko je ovo, šta je ovo, znači, tako da je. Baš je Batić posebno reagovao, rekavši, pa pobogu, šta će ovo, zašto, kaže, to puštate, zašto to emitujete? Poznat kao Šiptar. Dnevnik samo što nije počeo. Nema vremena da se fotografije osumnjičenih skeniraju, pa se na brzinu organizuje njihovo snimanje studijskom kamerom. A onda nastaje problem. I sad poređao mi ta lica i pošto su mi se izmešale mi se imena, sad sam ja zvao ponovo vladu, pa su oni meni po opisu govorili ko je ko je. Pa bevo, ko je ovaj, kako se ovaj s brkovima, ovaj sa zalistima, ovaj sa naočarima, ne znam. I onda smo ponovo složili ta imena i tako smo ih složili u studiju. Nismo imali vremena ništa da pravimo, nikakve slajdove, da to skeniramo ili ne. Kamera je išla od jednog do drugog, prikazivala jedna naizmenično te slike i spiker je čitao imena i naravno, mislim da smo i pobrkali jedno, dva, tri imena smo ipak uspeli da pobrkamo u tom prvom objavljivanju. Posle ogromnog kašnjenja, RTS u toku večeri preuzima medijski primat. Ne samo da prvi emituju stavove zvaničnika, već i objavljuju fotografije lica sa poternice koje će svi ostali mediji dobiti bar sat vremena kasnije. Vladi je bilo stalo da se zna, verovatno da i njima pošalje poruku, naši ste, ne možete pobeći, znamo ko ste, ne vredi da se mnogo krijete.
Ipak, brzina kojom je vlast saopštila imena osumnjičenih za ubistvo premijera Zorana Đinđića izaziva opšte iznenađenje. Pa kad su sve ovo znali, kad su ovako brzo objavili ovo poternicu, što ih nisu zaustavili pre nego što su ubili Đinđića? Znate, tu ja već osjećam neku vrstu besa. Kako je moguće da postoje ljudi koji su identifikovani kao kriminalci, kao vođe nekakvih klanova, pripadnici nekakvih klanova koji se bave, ne znam, preprodajom droge, trgovinom, ovim ili onim, i da mi onda na dan ubistva premijera dobijamo te iste slike da su oni osumnjičeni ili već optuženi za njegovo ubistvo. Mislim, to je strašno. Ali koliko su u tom trenutku čvrsti dokazi protiv osumnjičenih? Prosto mi je izgledalo neverovatno. Sam mislio, ako je neko već ono isplanirao da ubije premijera, da istovremeno planira da sakrije sve moguće i nemoguće tragove. I da je onda to jako teško, tako brzo, doći do nekih sasvim pouzdanih dokaza za to. Nisam ja baš u ovom trenutku siguran da su oni bili tako čvrsto ubeđeni da su baš to ti ljudi, ili su onako imali samo čvrste osnovane sumnje zasnovane na analitici, jel? U ostalom, ti ljudi su ubijali onolike, pa niste imali nikakve dokaze da su to oni uradili. Svi ti ljudi radili su za službu državne bezbednosti koje je Stanišić godinama stajao na čelu. Najpoznatiji od njih, Milorad Ulemek Legija, uprkos formalnoj ostavci sredinom 2001. i dalje komanduje crvenim beretkama, specijalnom policijskom formacijom koja celoj Srbiji uteruje strah u kosti. Bujošević se setio razgovora s kojim je započeo radni dan. Da li je Stanišiću poslužio za alibi? Mislim, kada bi Stanišić to pripremao, sigurno da nije on čovjek koji bi bio neposredno u izvršenju toga. Mislim, dakle, jednostavno, njemu ta vrsta alibija nije bila potrebna. Bez obzira što se poternica pojavila još iste večeri, niko nije iznenađen što su za organizaciju atentata na premijera Đinđića osumnjičeni vođa zemunskog klana Dušan Spasojević i Milorad Ulemek Legija. Spekulacije da ova dvojica stoje iza celog niza naručenih ubistava i drugih teških zločina javno je potvrdio svedok sa saznanjima iz prve ruke. Ljubiša Buha Čume, šef Surčinskog klana i bivši Spasojevićev mentor. On je odlučio da progovori nakon što su ga pripadnici Zemunskog klana i Legija pokušali najmanje dva puta da ubiju. Sekretarica je pitala, hoće ti da se javiš, neki čovjek zove, kaže da se zove Ljubiša Buha Čume, kaže moću, i tu se on javi. To je bilo dana kad je objavljena ona informacija kako je policija upala u Kotobanju, onaj tržni centar, i u saopštenju policija je pisala ušla u Kotobanju, tržni centar u vlasništvu Ljubiše Buhe Čumeta, i onda nađena neka droga i tako dalje i tako dalje. On je protestovao tvrdeći, kaže, nisam ja vlasnik toga, nas ima 12 vlasnika Kotobanje, ja insistiram da ti skineš tu vest i da tu vest više ne emituješ. Kažem, nije problem, vest je u stvari saopštenje policije. On kaže, šta tebe briga, skini, nemoj da ti budeš kolateralna šteta između mene i Spasojevića. Ja tu sad, ono, ko je Spasojević, šta? Da skratim priču, uglavnom, mi smo se dogovorili da on da izjavu, da reaguje praktično na to saopštenje, onda je on rekao, onda je već spuštao slušalicu, pa zvao ponovo, pa to je trajalo neko vreme, da bi na kraju on rekao, daće izjavu pod uslovom da ja obećam da ću objaviti sve što on kaže. I onda on krenuo da priča i priča i priča. Mi smo jedan deo tog razgovora i snimili da bismo imali dokaz da je to zaista bilo tako. To smo mi objavili u našim vestima. Nekoliko dana posle toga je Legija poslao ono pismo svoje, pa smo i to objavili. Predsednik vlade Srbije Zoran Đinđić. O moći Spasojevića i Legije svedoče i šale na koktelu koje je Zoran Đinđić organizovao za glavne urednike krajem februara 2003. Ja se sećam kako smo se neslano šalili, da smo govorili da bi tu Legija jednim udarcem mogao da pohapsi sve glavne urednike i sve ministre kojima sve smetaju. U toku koktela Đinđić je prišao Aleksandru Timofejevu i pohvalio televiziju B92 zbog profesionalne hrabrosti da objave intervju sa Čumetom i Legijino pismo.
Zoran Đinđić mi prišao, rekao je kao svaka čast, baš imate ono hrabrosti da pustite to, kao odlično, odlično, samo čuvaj se. Meni kaže, ja kažem, šta ja da se čuvam, ti se čuvaj. I posljedno što mi je rekao, bio je u fazonu, ma jok, nema problema, neće mene niko. Đinđić je ubrzo promenio mišljenje. Krajem februara 2003. pripadnik zemunskog klana Dejan Milenković Bagzi pokušao je da kod Beogradske arene kamionom preseče kolonu automobila u kojoj se nalazio premijer. Bagzi je zadržan u policiji svega nekoliko sati. Imate nekoga ko je priveden zato što je na autoputu bez ikakvog razloga skrenuo iz krajnje desne u krajnju levu traku u trenutku kada je regularno obeležena kolona vozila sa rotacionim svetlima tu prolazila. I dovoljno je da on kaže da je trgovački putnik i da ne znam čemu se radi i da mu se poveruje. Bila bi to baš prevelika slučajnost da se neko ko pripada određenoj kriminalnoj grupi uči da vozi kamion paralelno sa automobilom u kome sedi predsednik vlade. I kada je sudija Vrhovnog suda u jednoj emisiji koju sam tada vodila na studio B, Leposava Karamarković, otprilike taj događaj procenila kao eto bagatelno krivično delo, jer su kod Bagzija pronađene samo lažne isprave i ništa mu se drugo ne može stavljati na teret. Da je na reč od tog sudije tražio pozajmicu, ne znam da li bi mu sudija dao 1000 dinara, da je on rekao daj mi 1000 dinara, mame mi vratit ću ti. Ali ako se radi o nečijem životu i nečijoj bezbednosti, onda ćete odmah povjerovati svakom koga vam dovedu da on zapravo ima dobre namere, jer u suštini funkcija sudstva u Srbiji nije da sankcioniše kriminal, a funkcija sudstva u Srbiji je nešto drugo. Konkretno, Đinđić nikog ne optužuje za pokušaj atentata kod arene, ali i ne sumnja komu radi o glavi. Mi smo se poslednji put videli jedno 10 ili 10 dana najviše pred ubistvo. Videli smo se u njegovom kabinetu. On je sedeo na trosedu i držao nogu na nekom taburetu koje je bilo, ono, da li je to gips ili neka vrsta zavoja, ne znam tačno. Kao bilo najizvinjenije što ne mogu da ustanem da te ono, kao, sačekam. I onda smo seli, pričali smo i onda je Zoran meni rekao u trenutku, e, Bujke, vidi, do kraja proleća više nema mafije u Srbiji. I mislim da je iluzija ako neko veruje da će atentatom na nekog pojedinca da zaustavi istoriju. Istorija u Srbiji više ne može da se zaustavi. Ja sam ga pitao, Jelija, znaš ti koliko ima ljudi u Srbiji koji su učili da ubijaju, koji su ubijali i koji će tebe da ubiju za džabe? On je, mislim, ono, u milisekundi odgovorio, Duće i Legije imaju takvih 200 ovde i 200 u Bosni. Ja sam ga pitao, pa šta ti imaš, čoveče? Zoran Đinđić je svestan da organizovani kriminal preti da razori Srbiju. Nakon 2 godine vlasti uspeo je da stvori zakonske i institucionalne pretpostavke za obračun sa mafijom. Stizali su neki nagoveštaji da Đinđić preko tužilaštva, tako da kažem, kontrolisanog dela snaga bezbednosti pokušava da uđe u taj obračun. O delovanju zemunskog klana, najmoćnije mafijaške organizacije u regionu, mnogo se pričalo, ali skoro niko nije bio upućen u detalje. O zemunskom klanu nisam ništa znao. Ja znam da sam tu negde tih meseci pred ubistvo Đinđića sam sebe počeo da prekoravam, što kao neko ko se bavi političkim novinarstvom nije dovoljno upućen u kriminal. Ipak, bilo je i onih koji su znali nešto više. Iako istražni organi nisu dokazali da je Gradiša Katić pripadnik zemunskog klana, on nikad nije krio da je dobro poznavao Dušana Spasojevića. Upoznao sam ga još neke možda 94. godine dok sam radio u Telegrafu nedeljnom. Svake nedelje smo radili intervju sa nekim poznatim, ne znam, kriminalcem i onda smo jednog dana uradili sa nekim Mikijem koji je nešto kao vozio neke skupocene automobile. I onda sam se ja čuo sa tim Mikim i jednog dana sam ga zvao nešto na, poslao sam mu poruku na pager da mi se javi na ovaj telefon i umesto njega javio se ovaj Dušan i rekao kao ajde ako si hrabar novinar ajde dođi u Zemun, ne znam, u neki kafić i ja sam došao i tad sam ga upoznao. I onda smo nešto razmenjivali neke, da on mi davao neke informacije, ne znam, o nekim ubistvima,
za koje bi policija dala saopštenje 3 dana kasnije, tako da sam ja to koristio i objavljivo u nekim novinama, recimo u tom Telegrafu, kasnije u Blicu, ne znam gde sve ne, u Svedoku, koje sam saznavao od njega i koje sam imao u stvari pre policije, pre nego što bi policija objavila. I imao sam stvarno poverenje, nikad me nije slagao, to moram da otvorno da kažem. To poznanstvo se ono godinama izrodilo u neko, da kažem, prijateljstvo. Ja sam, ne krijem to, družio sam se, išao sam tamo na bazen kod njih, vodio sam dete, isto moja čerka igra tenis, njegova čerka igra tenis, deca su istog uzrasta. Bili smo, ajde, ne mogu da kažem baš dobri prijatelji, ali više od poznanika. To vreme javna je tajna da je vila Dušana Spasojevića u Šilerovoj ulici u Zemunu jedan od paralelnih centara moći u Srbiji. Pa ja igrom slučaja živim u Zemunu. Tako da sam praktično svaki dan prolazio kroz Šilerovu. Viđao te ljude, viđao njihovo naoružanje, on imao stražare oko kuće, koji su od novembra 2002. otvoreno nosili duge cevi pod jaknama. I policija tu prolazila da im ništa nije smela. Ja sam znao da oni imaju legitimacije državne bezbednosti. Da sam znao da ubijaju ljude, to sigurno nisam znao. Da se nekim kriminalom bavi, to je sigurno, ali svi ti koji su radili za državnu bezbednost bavili su kriminalom, to nije nikakva tajna. Ja sam pitao neke funkcionare policije ko su ti ljudi još početkom 2002. krajem 2001. I onda sam od jednog od njih dobio odgovor koji je bio visoko rangiran u beogradskoj policiji, koji je rekao oni su jači od mene. Tad su se ljudi otrkivali da dođu kod njega, jer on imao puno para i tad im imponovalo da se upoznaju sa Dušanom Spasojevićem. Čak su neki tražili da ih ja upoznam. Viđao sam razne državne automobile sa zatanjenim staklima koji ulaze u njegovu podzemnu garažu. Znači, ja ne znam ko je unutra, ali automobil uđe, telohranitelji iziđu i budu ispred. Prepoznao sam telohranitelja neke, ali ne može čovjek da kaže ko su, šta su i čiji su. Jednostavno, jer nisi siguran ko je unutra, ali se znalo da iza tih ljudi stoji bar deo države, ako ne države ili pojedinci iz državnog vrha. Svi su to znali, svi su se pravili blesavi. Od Miloševićevog režima Đinđić je nasledio organizovani kriminal i mnoge druge teške probleme u zemlji. Takođe imao je i komplikovan odnos s medijima. Na jedan način su se odnosili prema njemu kao opozicionom lideru, a na sasvim drugi kao premijeru. Kad Đinđić postao premijer, malo smo, naši odnosi nisu bili tako bliski kao dok je bio u opoziciji, zato što smo mi uvek izigravali opoziciju svakoj vlasti. Pa tako i Đinđićeva. To što smo bili prijatelja, što je on sad premijer, mi smo uvek bili kritični prema svakoj vladi, mada prema njemu lično i njegovom što je on radio, nismo. Ja sam želao njegovu političku propast. Želao sam njegovu političku propast zbog njegovih prijatelja, zbog njegovih sitnih poluga i slugu koje je koristio, ne zato što je hteo da ih koristi, nego zato što se bavio krupnim stvarima i ostavio je njima jedan deo praznog prostora gde su oni ispoljavali svoj karakter, svoju sujetu i svoj nagon i svoju žeć ka vlašću. I to apsolutno vlašću. I tu je deo Zoranove krivice. Posle decenije izgubljene u ratovima, bedi i izolaciji, javnost ima ogromna očekivanja. Posebno je na meti kritike sve ono što podseća na postupke i ponašanje Miloševićeve elite. Vreme je u nekim situacijama je bilo otklon prema toj politici, imala kroz određene oblike ironičnog pristupa tom jednom, malo rekao bih, biznis elementu Đinđićeve politike. Ja sam radio intervju sa Zoranom Zanin i rekao sam tad Zoranu, čemu vam služe te plate od 20.000 ako vam ministar ima kravatu od 1.000 marka? Mislim, sa Zoran, kako je Bog dao, naravno, odgovorio na to na način koji nije bio dobar za njega. Rekao je, pa valjda i vi znate da oni to kupuju kod Šanera. Posle su me neki ministri zvali i rekli, odakle ti bre, ono, sve nas je ispitivao. Ja bih rekao da ni sam Đinđić nije razlikovao neke put taktiku od strategije. Mi smo sebi zadržavali pravo da imamo jedan kritički odnos prema
vladavini Zorana Đinđića. I mislim da niko nije imao nikakve posljedice koje kritikovao vladu Zorana Đinđića. U kritici Zorana Đinđića i njegove vlade prednjače nezavisni mediji iz perioda zajedničke borbe protiv Miloševićevog režima. Za razliku od premijera, oni nemaju razloga za političko taktiziranje. I DOS-ova vlast je očekivala da će 92. da bude apsolutno na njihovoj strani, jer smo bili prirodni saveznici u vreme Miloševićevog režima, a mi smo bili i ostali vrlo kritični prema svakoj vlasti, tako i prema toj vladi i prema premijeru. Međutim, s druge strane je zanimljivo što je Zoran Đinđić bio svestan da mu 92. takva kakva je. 92. nije bila zlonamerna prema vladi, ali je bila kritična. Da mu 92. takva kakva je treba. I puno nam je pomagao i oko dobijanja frekvencija i oko nekih drugih stvari koje su nam tada bile potrebne. Tematski mi smo podržavali akcije Zorana Đinđića, posebno one akcije koje su trebale da unaprede socijalni i ekonomski život u Srbiji. Ipak, izgledalo je da će jedan dan pomiriti vladu i medije. 12. marta 2003. činilo se da ni jedan nesporazum više nije važan. Međutim, u večernjim časovima, dok se pripremaju specijalne emisije i specijalna novinska izdanja, gotovo svim urednicima zvone telefoni. Na liniji je osoblje vladinog biroa za komunikaciju. Svi urednici svih medija su pozvani u vladu, to je bilo negde uveče. Ne, ja nisam dobio ni jedan poziv za briefing. Mene je pozvao Vladan Dinić, glavni urednik Svedoka, i pitao je li te zvao Beba, hoćeš da idemo zajedno u vladu. Pa sam mu rekao da nisam dobio nikakav poziv. Ja sam se zatekao negde i jedva su me pronašli, zaista. I onda sam se šurio dole u vladu Srbije. I tu su bili dopisnici stranih, stranih medija. Možda nas jedno 50-60. Ljudi su već tad počeli da se skupljaju ispred zgrade vlade Srbije, da pale sveće, da donose cveće i tako dalje. I to je doprinosilo tom jednom prilično teškom i sumornom raspoloženju i jednoj atmosferi sveopšte žalosti koje je tamo vladala. Atmosfera je bila mešavina prenaglašenih emocija, neke žene su plakale prosto to. Došli su Žarko Korać, došao je Branislav Lečić i došao, što mene iznenadilo, Beba Popović. Sećam se samo da sam bio iznenađen što je na prvom briefingu među onima koji su ga vodili bio i Beba Popović, koji je pre toga bio demisionirao sa posla kojim se bavio. Kad bi, ne znam, Korać i ovaj Milić nešto govorili, a svi bi ovako pogledali u Bebu čekajući njegovo odobrenje i gledali su, kako bih rekao, ipak je Korać bio potpredsjednik vlade i bilo bi zaočekivati da Beba kad govori gleda u Koraća i proverava da li je rekao stvar koja je u redu za reći. I razvio se taj jedan uzajamni, ne odnos saradnje, nego malo otpora. On to glavni urednici, oni su svi velike zvezde i pametni i tako sve najbolje znaju, pa sad tu neki Beba ih uči pameti. Ja i njih razumem. Uputstva Vladimira Bebe Popovića za rad medija u vanrednom stanju Aleksandar Timofejev prenosi javnosti odmah posle briefinga u direktnom javljanju za televiziju B92. Instrukcije koje je Aleksandar Mandić dobio od Popovića u vezi sa državnom televizijom vrede i za sve ostale. Dakle, što se izveštavanja tiče, novinari neće imati pravo narednih dana dok traje vanredno stanje da objavljuju stavove analitičara, kako se to kaže, komentatora, eventualnih uhapšenih njihovih advokata, već pre svega stavove vlade i državnih organa. Međutim, na samom briefingu skoro niko nije oduševljen onim što je čuo. Praktično to više ne bi bili mediji, to praktično bili bilteni, newsletteri koji bi prenosili saopštenja policije ili nekoga koja je ovlašten od vlade da daje saopštenja. Otprilike tako glasi. Taj odeljak oko toga da mogu se koriste same informacije iz policijskih izvora, to je nešto najgluplje što neko može da stavi pred medije kao zahtev. Šta se onda sme objaviti, a šta ne? Neko ipak mora da postavi i to pitanje. Kada nam je rečeno kako ta cenzura zapravo treba da izgleda, onda je glavni odgovorni urednik Nina pitao da li može da stavi
fotografiju Zorana Đinđića na naslovnu stranu. Ja sam na tom sastanku postavio jedno pitanje koje je prvo bilo smešno mene, a bilo je naravno smešno i svim ljudima. To je prosto situacija u kojoj morate pitati nešto. Pita, pa ja sam stavio na naslovnu stranu da je Đinđić ubijen, šta sada radim, mislim. I znam da je to izazvalo onako tajac i prepucanila Vladimira Popovića da je zanemeo, onda je neko rekao, pa naravno, koga ćeš drugog da staviš? Ne, nego ćemo, zato što su Žarko Korać i Mile Isakov rekli da će samo izvori koje je vlada da, mi će da prećutimo činjenicu dok nam oni ne odobre da kažemo da je Zoran Đinđić ubijen, mislim. I to, pa, to je bio toliko apsurd, prvo meni bilo apsurdno da to pitam, drugo svima koji su tu bili, koji su to slušali, bilo apsurdno da to slušate, bilo je apsurdno i onima koji su napisali tu naredbu, onda je mislim da je Korać, ako dajte, pustite to, nemojte sad da ulazimo u takvu vrstu detalja. To govori o tome da smo svi mi bili negde vrlo, vrlo uznemireni i da nas je taj događaj strašno pomerio u nekom trenutku, tako da su reakcije bile različite. Da li je zaista neophodno da se ograniči rad u medijima u vanrednom stanju? Jako je zgodno iskoristiti svaku priliku i ograničiti slobodu medija i ne dati im da vas kritikuju. Svaka vlada po defaultu pokušava da maksimalno ima medije na svojoj strani. Mislim da je to bio pogrešan korak. Mislim da je on više odmogao nego što je pomogao. Prosto mislim da su mediji, inače većina medija radila, da kažem, solidno i odgovorno. S druge strane, već na brifingu za glavne urednike u vladi Srbije provejeva pitanje odgovornosti medija za, kako će se to kasnije nazvati, stvaranje klime u kojoj je moguć atentat na premijera. Bilo mi je jasno i da postoji da vanredno stanje uvodi sad jednu novu dimenziju u javni opticaj, a to je ta atmosfera sveopšte sumnjičavosti. Dakle, i stekao sam utisak da su svi negde pod sumnjom i da čak i mediji mogu vrlo lako da se nađu, a neki već jesu ili neki novinari su se našli pod sumnjom kao deo te priče koja je posredno ili neposredno doprinela u ubistvu Đinđića. Zaista, kako je Đinđić tretiran u medijima? Ja sam video kao novinar, profesionalac, da je 2002. godina bila godina medijske hajke na Đinđićevu vladu i na njega kao premijera. Neprekidno je hranjena javnost time da je on izdajica, da je izdajnik, da je špijun, da je lopov, da je okupio oko sebe. Mislim, najveće gadosti i prljavštine. Zoran Đinđić je nesumnjivo bio satanizovan u javnosti. Mislim da je jedan deo medija u Srbiji pripremao teren za to da u jednom trenutku ubistvo premijera i ne bude baš neko iznenađenje. Period satanizacije premijera Đinđića i njegove politike poklopio se sa pojavom novog fenomena na srpskom medijskom tržištu. To je jedno veoma zanimljivo vreme kada se nama pojavljuju tabloidi. Ja mislim da je to, da su prosto finansijeri te vrste štampe bili oni koji nisu hteli da se Srbija menja. Vi imate novine za koje ne znate ko stoji iza novina. Mi smo imali tih nekih indicija da je ta grupa koja je direktno optužena za ubistvo Đinđića imala određenu vrstu uticaja na medije. Svi prstom upiru u identitet koji će posle ubistva Đinđića biti zabranjen. Pravi vlasnik liste je Dušan Spasojević, iako se njegove akcije formalno vode na Gradišu Katića. Pa Dušan Spasojević je, kako se zove, kupio te akcije, da kažem, od Acka Jovanovića, tih 80%. Znači 40.000 evra mu platio i neki golf koji je bio, na kraju se ispostavilo ukraden, pa su mu uzeli u toku Sablje. Znači nije nas plaćao direktno, mi smo prodavali se, normalno funkcionisali na kioscima, smo delili plata od toga, znači Dušan nije dolazio i davao nam novac. Ali šta je Dušan Spasojević tražio za uzvrat? Ma nije tražio ništa, tražio da mu ne napadamo, ne znam, da mu ne napadamo Cecu i da napadamo Čumeta, evo, to je tražio jedno. Koliki je stvarni uticaj na javnost imala ova vrsta štampe? Ko je pisao protiv
vlade Zorana Đinđića. Protiv vlade Zorana Đinđića su pisali mali listovi sa tiražom od 20-30 hiljada primjeraka, svi zajedno. Nisu imali tiraž kao jedne novosti. To nisu bili tiražni mediji. To. U to vrijeme najveći tiraž su imali Večernje novosti i Blic. I Politika se tada dobro držala. Oni su kreirali javno mnjenje. Ko je držao RTS kao najmoćniji mediji? Srpska vlada koju je vodio premijer Đinđić. Ali kreirali su više od pisanih medija, televizije. I RTS i Pink, koje su bile ključne. Sve novine preko 50.000. Sve je kontrolisala srpska vlada. Sve elektronske medije je kontrolisala srpska vlada. Mnogi mediji su utrkivali u dvorištu Zoranu Đinđiću da je to kod ljudi stvaralo odbojnost. E sad, ne mogu reći da li su svjesno ili nesvjesno to radili, ali su radili. Kako ste vi mogli da satanizujete srpsku vladu kad niste imali pristup RTS-u, novostima, politici, Blicu, ne znam ko je još izlazio u to dobu? Kako ste mogli da satanizujete? Kakav je to razmera jedne i druge priče? Ipak, paradoksalno je i da su ugledni mediji optuživani da su uzeli učešće u satanizaciji Đinđićeve vlade. Pa, mislim da ozbiljni mediji nisu satanizirali Đinđića više nego što je bilo satanizovano njegovo okruženje, nažalost, ja to moram da kažem. Tabloidi zato lako nameću afere koje se temelje na podmetanjima i poluistinama, ali i na očiglednom kršenju zakona i sticanju privilegija. I mi smo radili to pozivajući se na tabloide, mislim, oni su nam jasno, jer ne možete da ignorišete tu vrstu priče, vi morate da imate, ako ignorišete tu vrstu priče, vi ne postojite kao mediji, vi nešto sakrivate, vi lažete nešto. A bi, na primjer, opisivanje načina na koji se asfaltiraju putevi u Srbiji moglo da znači da je neko satanizovao i Zorana Đinđića, jedna vrsta monopola je bila uspostavljena i ona je bila sumnjiva. I svi ostali mediji su počeli da odgovaraju na ono što su pisali tabloidi. Tu je bilo i sumnjivih veza, i sumnjivih kontakta, i sumnjivih poslova i uopšte jedna atmosfera bila jako loša. Sumnje iz medija preselili su se na život, kao što je i sam život postao sve sumnjičaviji prema medijima. Izgledalo je kao da niko ne može da ostane po strani. Jer imate i nedeljni NIN u kome gospodin Tijanić, mjesec dana pre toga sadašnji generalni direktor javnog servisa, ima tekst u kome kaže ako preživi Đinđić neće preživjeti Srbija. To je za neke ljude sasvim dovoljno opravdanje da učine društveno korisno delo. Evo, preživeće Srbija. Neko će reći da su to floskule, ali ja ne mislim da je to ubilo Zorana Đinđića. Da li bih ja taj tekst napisao i neke druge tekstove? Da sam mogao da vidim kako će se završiti njegov život. O tome uopšte neću da kažem da li bih pisao. Pa ipak, može li se izmeriti odgovornost medija za atentat na premijera Zorana Đinđića? Moj generalni utisak da mediji nisu blagonaklono gledali na Zorana Đinđića. Dakle, bilo je naravno onih koji su ga podržavali, ali ja mislim da su oni generalno bili u manjini. Ja mislim da postoji bar 60% novina koje su više napadale Đinđića nego Identitet. Imamo intervjue, recimo, ne znam, sa Batićem, sa Žarko Koraćem, imamo sa Natašom Mičić reportažu iz kuće, sa njenom porodicom, sa suprugom i sa decom, što ja mislim da niko nije objavio nikad više takvu reportažu. Znači, zaista, da smo imali neke, da kažem, zle namere i nešto da napravimo tu medijsku hajku, to sigurno ne stoji. Odgovornost medija se sastoji u tome što su u okviru kampanje koja je vođena protiv Đinđića ili kampanje koja bi se vodila protiv bilo koga, potpuno nekritički prihvatali informacije koje su dobijali iz raznih službi, od političkih protivnika i tako dalje i objavljivali ih u svojim, na radio stanicama, u listovima i tako dalje. Mislim da je to bilo jedno dosta
haotično vreme kada su i mediji ili mogli biti zloupotrebljavani da šalju određene vrste poruka, pretnji ka formiranju javnog mnjenja. Znate, nisu mediji ubili Đinđića. Đinđića su ubili ljudi koji su pripadali državnim strukturama. Na prvom mestu dolaze političari, pa onda dolaze ove razne službe sigurnosti, pa tek na trećem mestu bi se usudio da pomenem medije, mada i to više pod sugestijem vaše pitanje i stvorene atmosfere nego što iskreno verujem u to. Mnogo ću pre postaviti pitanje, a šta je radila policija od pokušaja atentata kod Limesa do trenutka ubistva premijera? Gde je njihova odgovornost? Mislim da je mnogo veća nego odgovornost bilo kog đubreta od nekakvih dnevnih novina. Zoran Đinđić bio je simbol nade i energije koje je u Srbiji oslobodio 5. oktobar 2000. godine. Činilo se da je tada, jednom za uvek, okončano vreme straha, ubijanja i neizvesnosti. Kada je 12. marta 2003. Zoran Đinđić ubijen, mnogi su pomislili da je mrak ponovo pao na Srbiju. Ne mogu da kažem da je mene u tom trenutku bilo žao zemlje. Meni je stvari bilo žao mene, mojih prijatelja, svih onih ljudi koji su verovali da nešto može da se promeni. Znači, ne verovali da će Zoran Đinđić nešto da promeni, nego da će ova zemlja da postane normalna. Pa evo, moje roditelje nije interesovalo tog 5. oktobra da li ćemo mi svi da izginemo na ulici. Znači, bili smo bukvalno spremni živo da damo da bi ova zemlja postala normalna i 12. marta nam je prosto neko rekao, baš, čemu se ti nadao? Ova zemlja prosto nije normalna. Ne znam, prosto taj narod je u stanju svašta da trpi. Kad je Đinđić umro, odjedan put smo imali eksploziju sažaljenja u kome je bilo veliki deo izvinjenja. Taj narod kao da mu se izvinjavao. Energičan i nezaustavljiv kao reformator, Đinđić se pre svog tragičnog kraja pitao koliko ga savremenici razumeju i podržavaju. Tokom svog posljednjeg razgovora sa Dejanom Mijačem, premijer je rekao šta ga muči. I onda je on kazao u jednom trenutku, ali mene ne vole. Sam kazao, dobro, ko te ne voli? Pa kaže, mislim, široj javnosti mene izrazito ne vole. Ja sam rekao, čekaj, ti si filozof. Ti bar znaš da je ljubav velika ekskluziva i ljubav, čak i oni koji su popularni, sumnjam da su voljeni. Ali mogu da ti kažem u ovom trenutku, volete više nego što ti misliš i više nego što oni znaju.